Koga zmija ujede i guštera se plaši. Zašto sad to kažem? Pa eto prilično kasno skidam ovu soju, trebao sam već možda i pre nedelju dana. Evo kao što vidite prilično je to sve suvo, isušeno. Jednom sam natrčao da sam suviše rano skinuo ječam i nisam mogao da predam zbog prevelike vlage i od tad se bojim. I uvijek više čekam, bolje da prođe više vremena pa da bude sulje nego da ne mogu da predam. Ajde vidimo kako će ovo biti. Ne obećava puno već ovako na prvi pogled, a i inače ostali tu koji u blizini su skidali soju isto oko 1 tone po jutru ili 1700-800 kg po hektaru, toliko su otprilike skidali. To je jako malo, to je jako slabo, ali šta je tu je. Ajde vidimo kako će ovo sve ispasti. Duva vetar, otkida glavu, tako da ušao sam da se bolje čuje šta pričam. Inače, ne volim da radim soju, zbog ovog. I zbog ovog. Kad ide ovakva ploča za soju, 2 reda rupa, ili to ide kad su široka creva, 40 mm, onda treba skinuti te usmerivače da... I zbog ovog. Pa čak i zbog ovog. Dobro jutro svima, evo drugi dan ujutru, nastavljamo sa navodnjavanjem. I onda naravno postavlja se logično pitanje, pa zašto onda radim soju? Pa samo zbog plodoreda, ni zašto, ni zbog čega drugog. Jedno, 2 puta sam imao baš onako solidnu zaradu od soje. Par puta sam imao onako minimalno i par puta sam bio u minusu, na gubitku, tako da ne mogu da kažem da se baš isplati soja raditi, ali naročito na ovim našim prostorima, možda negde tamo, kako da kažem, južnije, tamo Srbobran, Bečej i ti delovi Srem, tamo možda bolje rađe soja, ali ovdje je jako slabo. Ali jednostavno hoću da imam 4 kulture da to okrećem po sezonama, 2 uskolisne i 2 širokolisne, pa tako radim ječam i kukuruz i suncokret i soju. Razmišljao sam da soju zamenim sa pšenicom, ali opet to je uskolisno, tako da, ali moguće da to manje će to uticati nego da ovako da se mučim sa sojom bez ikakve zarade. Ali kao kažem, poslije soje mi sve dobro rodi, znači sljedeće godine obično nadoknadim, ne računajući ove zadnjih nekoliko katastrofalnih godina, obično nadoknadim to što sam na soji izgubio. Džaba sva ta borba protiv korova, opet taj sirak ne jenjava.
rizično je bilo to moje čekanje. Da što kasnije skidam, vidite, ispucava. Ali srećom nema to puno, ja ne znam. Ovako odokativno kad gledam da li ima 1% ispuca, ma nema 1%. Eto, idem, pa nema i onda naiđem na neku ispucalu mahunu, ali ne bi trebalo da ispucava čak i ako se ne skine onako u neko normalno vreme. To obično ukazuje na neku bolest, su grinje napale ili nešto. Pre će biti da zbog toga ispucavaju mahune, evo tu sam našao, nego zato što se jako sušilo. Bilo je, ja jednom sam skidao 1 godine pa se pokvario kombajn, pa smo nastavili posle 2 nedelje žetvu i ništa nije ispucavalo, znači ne bi trebalo to da je problem. Ove godine nije bilo problema sa grinjama, možda onako minimalno tu i tamo, ali to je stvarno minimalno, tako da kao što vidite nema tu 1%. Evo, gledam zemlju da li ima zrna dole, koliko god da gledam, ne, to je stvarno na nivou statističke greške. Tako da što se toga tiče nema problema, ima problema što mi je sve ovo jako nisko i ne ukazuje, pa ukazuje na onih 1700-800 kila po jutru, ali vidjet ćemo skoro. Evo gotova prva parcela, bilo bi dobro da je pola prikolice, nešto više od pola prikolice da bude, ali ajde. Prvi trenutak istine, drugi će biti na vagi. Kad bi jedno pola sata ovako teklo. Nažalost nastavlja se priča karakteristična za ovu sezonu. Sve je mnogo slabije nego što smo mislili. Evo vidite, a ne znam koliko se vidi, koliko je se ovo jednog jutra, u stvari jutro i po zemljeni 1 hektar. Ja ne znam da li tu ima 1200 kila, pojma nema. I uvijek što obično kažem, ali šta da se radi, šta je tu je, idemo dalje. Krenuli smo drugu parcelu. Evo, druga parcela je krenula. Nažalost, ovo je još slabije izgleda nego ova prethodna, tako da tu sam imao te velike probleme i sa korovima i sa navodnjavanjem i sa svim živim. Tako da, ako je ovo bilo ovako, kako li će ovo biti? Evo vidim, korov je velik, trska i sve to, muči se kombajner. Ali ne znam kako će uopšte ići ovo skidanje, sad ćemo da vidimo. Evo problema, trska pravi problem, teško može da proguta, pa je spao tu kaiš. Ali ajde vidimo kako će ići dalje. Znači, haos na kvadrat. Reći ću na kraju tačan proračun, mislim tačan koliko već može tačno da se proračuna, ali već vidim da će tu biti minus neki. Jednostavno pred žetvu je pala cena za 10 dinara, bila negdje oko 60 dinara kilo soje, odmah je pala na 50 pa čak i ispod 50, tako da nema tu ništa. To kad se sabere to i ovaj slab prinos, šta očekivati, tako da možda se zaboravi. Idemo još jedno 15 minuta i gotovo.
Evo ga, privodimo kraju. Završavamo soju za ovu godinu i ovaj pretposljednji korak u ovoj sezoni. Posle ovog ostaje još kukuruz i to je to za ovu sezonu. Tako da uskoro da idem na vagu, ako uopšte tamo primaju, sad ćemo vidjeti za jedno pola sata kakva je situacija. Ova druga parcela ko da je malo bolje bila, ko da ima viša, a manja parcela nego ona prva, tako da, ali u suštini manje više to je to sve loše. Idemo polako na vagu da vidimo šta je. I evo ga rezultat, 10,18 je vlaga, to je dobro. Možda malo suvnje nego što bi trebalo i tu sam dobio nešto, su mi dodali pošto je ispod granice, međutim nečistoća su granica je 2%, meni je 5,1, znači 3% sam iznad granice, tu su mi nešto odbili. Što se tiče odbitaka dobro je, međutim prinos samo 900, nepunih 980 kg po jutru. Evo, sabrio sam se i oduzeo. Kao što sam rekao, ispao je prinos 970-980 kg, tako otprilike, za neki 200-250 kg manje nego što sam ja računao. I sa ovim sam ušao u minus 120 € po jutru. Znači po jutru je toliko ispao minus. Očekivao sam minus, nije sada, znao sam ja ovo, dobro je ovo, to nikad nećete čuti od mene da s obzirom kakva je sezona, dobro sam prošao, ne, nisam dobro prošao, ali očekivao sam, znao sam da neće valjati, znao sam čak pre sezone da neće valjati, zato sam išao i samo ovih nepunih 3 jutara, znači najmanje, znači dosta manje nego prošle godine. Očekivao sam da jednostavno vidim i ostali sve manje i manje seju soju i jedva može da se nađe soja ovdje u ovoj okolini. Eto, onu drugu parcelu tamo pored ima soja, ali vidite, malo je bolje soja nego moja, ali nije puno. U suštini, ajde da bude malo optimističan, ne treba naravno gledati samo jednu sezonu. Na ovim parcelama i na ovoj i na onoj drugoj gdje je bila soja, prošle godine sam imao suncokret i tu je stvarno dobro bila zarada prošle godine. Znači, ok, nikad nije dovoljno novaca, ali mogu da kažem da je stvarno dobro bila zarada i nekako ispada da sam to sad i morao da platim. To što sam prošle godine dobro zaradio na ovim parcelama, ove godine je ispao minus. Ali još uvek je to, kad obe godine saberu, još je to uvek nije toliko dobro, ali podnošljivo je, solidno je. I imao sam ja tu i napravio sam i ja tu neke greške, na primjer, ako to može uopšte da se iznuđena greška, znači kasnije sam i sa navodnjavanjem, a kasnije sam i sa prihranom preko lista. Sve sam to trebao da uradim, pa recimo neki mjesec dana ranije. Znači ja sam to radio kraj jula, zadnji dan jula, prvi dan augusta, tako nešto, zadnji dan jula, a ja mislim da sam ja to trebao zadnji dan juna da radim. I navodnjavanje i ove prihrane što sam radio pre toga, kako se zove, preko lista 2 puta. Tako da to je bila greška, ali iznuđena greška, jednostavno tad krajem juna treba tu i sredstava za sve to da se uradi. Čekao sam da stignu novac od ječma, pa onda sve to da odradim, ali eto, ko čeka, eto šta mu se desi. Znači nema tu čekanja, jednostavno, ali šta da se radi, šta je tu je. Tako da, pričao sam i kod suncokreta, znači ukupno sezonu gledano,
ječam oko nule, suncokret neki plus, ovdje minus, još uvijek sam u nekom simboličnom plusu. Ukupno kad se sabere, međutim sad ide kukuruz i bojim se da će me kukuruz neprijatno iznenaditi, blago rečeno. Ne izgleda kukuruz baš dobro, a i cena sve niže, sad je negde 16,6 dinara kilogram kukuruza. Ne znam, znači preko 3 tone bi mi trebalo da budem na nuli, a te 3 tone ima parcela gde će to biti, a međutim ova parcela tu što je s ove strane i s ove strane, to ovako ni na prvi, ni na drugi, ni na 10. pogled ne izgleda toliko. Ovdje ću sigurno biti, na ovoj parceli sigurno će biti ispod, nema šanse 3 tone po juzu, znači stvarno loše izgleda. Isto suncokret, sve ovo je bio suncokret prošle godine, ja sam išao manje, đubriva, tako da loše to izgleda, ali one druge parcele tu ulažem nadu, tako da vidjet ćemo, to je sad sljedeće, već dogovaram žetvu kukuruza, možda će to već ove nedelje krenuti, znači za 2-3 dana. Naravno, sve ću to dokumentovati kamerom, napravit ću tome video, tako da hvala vam na gledanju ovog videa, nadam se da vam je bio zanimljiv video i koristan pre svega, a mi se uskoro vidimo, nadam se već za nekih nedelju dana, maksimalno 10 dana, sa videom u vezi žetve kukuruza. Svako dobro, pozdrav!